Mi u Savezu smo bili za privatizaciju, ali za privatizaciju koja će doneti boljitak i zaposlenima. Naprotiv, dobili smo osiromašene radnike i opljačkanu imovinu. Takođe, to je period svetske ekonomske krize, sada u ovom periodu finansijske konsolidacije. Ja lično kao predsednik Saveza sam zadovoljan sa onim što sam radio, ali konačnu ocenu o tome smatram da treba da da članstvo. Postići rezultate u sindikatu nije lako, ali održati ga i trajati je još teže. Mi trajemo i ja to smatram mojim najvećim uspehom.